Znate, ja mislim da je realno očekivati da kad Amerikanci, tako grubo kažem, napune Ukrajinu posljednjim ovim tonama pomoći, jedno drugo avionima, šta god može, da ih onda gurnu napred po svaku cenu i ako ne uspeju, da bude da su sami krivi. I da su oni učinili sve, a Ukrajinci su eto sami krivi za svoj poraz, pa onda oni mora da prihvate neki sporazum. Tako. To je, to je nažalost logika kad nekog o kome ne vodite uopšte računa, tako bezobzirno gurate napred, a indoktriniran ovaj vojnik koji je malo se javio pre, on je tako duboko indoktriniran, kaže se vrati na granice od 91. Ili, kao što smo čuli u ovoj drugom izlaganju, ne znam, oni će srušiti Krimski most i šta, Rusija će nestati. I kad srušite most, nije ga bilo, pa je napravljen, iako se sruši, opet će se napraviti, stvari su mnogo duboke, tako da ja mislim da će nažalost jesen biti gora, da bi možda krajem godine počeo razum da vlada i da idemo polako ka nekom sporazumu.